Stiglo je proleće, šuma je ozelenela, a livade je prekrilo divno, mirisno cveće. Na svet je došao Bambi, nežno lane, koje su svi stanovnici šume požurili da pozdrave i upoznaju. Veverica, mišić, tičice, zečić Trupko i drugi zečići, svi su uzbuđeni bili kod Bambija i njegove mame. Mama se ponosno smeškala, jer je Bambi bio prelepo lano. Stiglo je jutro i Bambi se pridigao na svoje tanane nožice, pa krenuo da ispita sva čudesa šume, uz pomoć svojih prijatelja. Bilo je mnogo toga da se vidi i upozna, ali je Bambi imao odličnog vodiča, Trupka. Eno šarenog leptira, eno slepog miša u visini. Tu su i krtice što kopaju dugačke tunele i ne vole sunce, veseli kunići i ptice raznobojnog perja i kljunova. Posle više meseci bezbrižnog i srećnog života stigla je zima, pa je Bambi opet imao šta da vidi i šta da nauči. Jednog jutra, kada se probudio, iznenadio se koliko se šuma izmenila. Pao je sneg, rekla mu je mama. Pošavši u šetnju, Bambi opazi kako mu noge tonu u tu čudnu belu stvar, hladnu, ali ipak jako prijatnu. Drveće, žbun, trava i mahovi bili su pokriveni blistavim snegom. Bambi i Trupko klizali su malim zaleđenim jezerom. Trupko se smejao Bambiju, koji je neprestano pokušavao da se zadrži na nožicama. Jednog dana Bambija probudi silan prasak, koji uzbuni svu šumu. Sa svih strana šumom su odjekivali kucnji pušaka. To su lovci, čulo se odasvud. Mama Košuta natera Bambija da beži koliko ga noge nose. I on je trčao, misleći pritom na svoje prijatelje, s nadom da će se i oni spasiti. Već je čuo priču o lovu, o tome kako su jednog dana došli ljudi da svojim puškama poremete mir šume i koliko su žrtava ostavili za sobom. Mama Košuta, nažalost, nije uspela da umakne lovcima, a s njom su poginule i mnoge druge životinje. Tata, moćni jelen, pokušao je da uteši Bambija, a i svi prijatelji došli su da podele tugu sa njim. Došla je i košutica Falina, s kojom se Bambi celog leta igrao. Sada je ona, zajedno sa Trupkom i drugim prijateljima, preuzela brigu o Bambiju. Bambi je znao da se u njih može pouzdati. Opet je došlo proleće i Bambi sa čuđenjem otkri da se nešto menja u njegovom životu. Falinino prisustvo počelo je da mu znači mnogo, više nego društvo svih drugih životinja. Bambi se zaljubio i Falina je pokazivala svoju ljubav prema Bambiju. Nežno ga je protrljala njuškicom. Sreća se vratila u šumu. Bambi i Falina postali su nerazdvojni prijatelji. Jednog dana šumu iznenada zahvati požar. Trebalo je bežati, spasavati glavu.
Vatra se širila, dim je počeo da guši i sve životinje, među kojima i Bambi i drugi jeleni i košute, pojuriše prema reci. Vatra je plamtela sve jače, drlina je postajala neizdrživa, ali je Bambi, koji je sad već bio dovoljno porastao, pomagao drugim slabijim životinjama da se izbave. Pratio ih je jednu po jednu, dok su prelazile reku. On će biti poslednji koji će preći na drugu spasonosnu obalu. Ne obazirući se na opasnost, Bambi je najpre pomogao svojim malim prijateljima da se domognu druge obale, pa se tek onda i sam pridružio drugim jelenima. Tako je Bambi pokazao da je hrabar i odgovoran i da zaslužuje da bude vođa šume. Od tog dana svi su ga još više voleli i poštovali.